Slušajte šta se dešava sad. Dogovorili smo se da njenog momka prankujemo. Upravo je otišao u motherfucking prodavnicu. E sad, šta se dešava? Ti ideš dole, brate, u kuhinju. Jesmo. Ja i ona ćemo tu kao bit pod dekom. Oni kad dođu. Ti reza smo ja i ona sam nam gore, kontač. I to je to. To je to, brate. Sam treba u drugu kameru postaviti. Gdje nam je druga kamera? I ovo, brate, nije nara, stvarno nije nara, vati što je skruzo. Nije još što je igat. Nije šta. Idemo lagano, ajde. Gdje da pokažem? Ajde, alo. Kada pokažem svoje kamera. E, znači ovo će biti ekstra prank, ja ne mogu da odjerujem šta smo mi sad smislili. Ajde, aj požurte, sad će on mogte. Ovo što su ima 5 minuta. Imate te. Ajde. Sad ćemo mi postaviti kameru ovdje, samo malo. Ode, ne skiraj se, ništa. Nosi kiriki. Hoće li te biti bezi što ćemo ovo sad snimiti? Ne, ekstra. To. Ja mislim da je ovo dobar kadar. Živo. Želim vam liza uz vodu, rosu, uz bijelu vodu. Ljudi, jedna voda, jako dobra voda. Jako dobra voda. Nije loša. Stigli su. O! Konj! Gdje su njeni? Evo sad. Kus će oni kurati da da ispiti. Sam bogove su imali to. Bogove. Ha? Bogove. Te. Sam? Bogove. Je došlo kašem? A? Je došlo kašem? Nije bogove. Šta ćemo piti? Kura ćemo piti? Vode. Jebo ovo je. Ima nehtar. Jebo ovo je nehtar. Nema, brate, vera ni ništa. Sad zapravljamo, brate. Bez nisko dignemo sa granice, brate, puno policije. Sad, brate, on je popio dve, tri neke pivo, brate. Jebo, sada piješ, a? Nisam li? A? Gori, što? Laj, još traje. A? Laj, još traje. Jebe, vas u laj. Baš u laj. Ja sam isto! Ede! Halo! Pusti vrata, konju! Halo! Jebeva majku, nenormalno. Druže, što sam toliko izudaro, druže, Bog, tebo je trma. Jeste normalno? Pa jebo je, jebeva majku. Kak se osjeća? Znači ja, brate, lup, udari. Kak se osjeća? Druže, ubio me čovjek, ubio me. Znaš koliko me izudaro, brale. Gdje smo još ovaj tako s kamerama snimati? Kak se osjećaš, brate? Jel se ljutiš na mene, brate? To je, svi mi, brate, svi smo mi, za ovo nisam samo ja, brate. S ovim mi završili video, stvarno to ti moram. Samo malo da kažem od sviju kanale, ovako, moj kanal je, aj neću od sebe krenuti. Liza, brat, svi znate Lizu, brata. LV Studio, Vukašin i Liza najjači. Ovo je njegova cura, hvala, brate. E, tvoj kanal. Ilija Benjak, zajime svi, brate. Ilija Benjak, zapratite Iliju Benjaka i na kraju, moj kanal je Igac velikim slovima. Subscribeujte se na ovaj kanal, na naš, ja se nadam da ste uživali u pranku i brate, izvinite se.